Der Ukraine-Konflikt spitzt sich immer weiter zu, hält die Welt in Atem. Inzwischen nehmen die Vorbereitungen der Russen immer drastischere Formen an. Der Nachschub der Truppen, schweren Waffen und weiterer Kriegstechnik in die Grenzregion stoppt nicht. Als Reaktion auf die drohende Invasion der Ukraine durch russische Truppen verstärken mehrere NATO-Staaten ihre Militärpräsenz in Osteuropa. Während Putins Soldaten immer näher an die Ukraine-Grenze rücken, wollen Dänemark, Spanien und die Niederlande ihre Militärpräsenz in Osteuropa aufstocken. Die USA und Frankreich haben ihre Sanktionsdrohung an Russland erneuert. Und die USA reagieren mittlerweile auch militärisch. Laut dem Pentagon seien 8.500 in Europa stationierte US-Soldaten in erhöhte Alarmbereitschaft versetzt worden für einen möglichen Einsatz in der Ukraine. Truppenbewegungen der USA zu den NATO-Verbündeten hat es aber noch nicht gegeben, um die Lage nicht weiter eskalieren zu lassen. Dennoch behalten sich die NATO und die USA diese Option vor. Eine Entscheidung werde noch in dieser Woche erwartet. Aus dem Weißen Haus gibt es für derartige Pläne bislang keine offizielle Bestätigung. Dobro večer, dragi moji. Evo, da kažem danas nešto u vezi 3 teme. Prva je bila ova Kanada i protest ovih vozača kamiona. Druga bi bila ovo zveckanje oružja oko Ukrajine. I treća bi bila tema Hrvatska, s time da bi posebno dotakao se teme mosta i referenduma. Znači ovako, za Kanadu sad sam malo rešeširao okolo i gledao stvarno masivan broj vozača kamiona kojima su se pridružili drugi ljudi sa džipovima, sa osobnim automobilima. To je nepregledni konvoj jedan na putu za Otavu. Znači prva cifra onako oko 50.000 je bila u opticaju. Ja mislim da je to sad već puno više. Znači sa zvucima sirena, sa upaljenim rotacijama, impresivno. Baš me oduševilo i palo mi je na pamet kako sam ja nekad davno rekao kako bi to trebalo kod nas napraviti, ali naravno teško je to kod nas, mi smo ipak drugačiji narod i reću poslije nešto u vezi tog naroda i kako ga ja vidim. Ali kažem, svaka čast za Kanadu i svaka čast za te ljude po strašnoj hladnoći koji stoje vani sa tim zastavama i podržavaju te ljude koji idu u koloni. Nisam siguran da su se oni sad sami ili preko društvenih mreža organizirali, vjerovatno tu ima prste i sindikat, jer kažem taj sindikat vozača znam da je dosta jak tamo i pazite, kad bi samo oni, evo napamet govorim, 3 dana stali sa dostavom, pa Kanada bi ta bila ono stillgelegt, šta kažu Njemci, znači bila bi ono u kaosu. Sad zamislite 3 dana, evo zamislite kod nas da 3 dana ne bude uopće, da dostavni kamioni ne rade, pa šta bi to bilo? To bi bila katastrofa. Znači, jako dobra akcija na cijelom nivou Kanade i Kanađani, stvarno svaka čast. Kažem, protest taj po meni jako uspješan i sad se dešava u Kanadi ono što je već u Americi, što je Biden, da se tako izrazim, popušio, gdje je htio uvesti to obavezno bockanje za te državne ustanove i izgubio je tu na sudu i na cijelom teritoriju Amerike nije prošao. Jako dobro, znači sad ćemo se prebaciti na drugu temu Ukrajinu. Imao sam par pitanja od pretplatnika i imao sam par pitanja tu i od poznanika koji znaju da ja to sve pomalo pratim. Hoće li biti rata, kako piva dubioza kolektiv ili... Ba neće, ja mislim da neće, to je samo to je, kako bi rekao, skretanje pažnje sa nekih važnijih stvari i smatram da u ovom trenutku Amerikanci uopće nisu u stanju ući u jedan takav sukob. Europa i tako nije. Znači, Njemci ovise o tom plinu i Rusima, tako da samo im zatvore plin i oni se smrzavaju.
Francuzi su lukavi, Francuzi uvijek gledaju kako bi se izvukli, kako bi što bolje prošli u tim sukobima. Vjerojatno imaju i tajni neki dogovor sa Rusima, ne bi me iznenadilo. A dok Englezi će sigurno ili bi sigurno podržali Amere, ali do određene granice. Znači ne bi ni oni prelazili tu granicu jer ipak moje mišljenje je da bi oni svi ugurali Ukrajinu u rat i pustili da ovi izginu, a onda bi oni na kraju rekli, a jebi ga, niste bili dovoljno jaki, mi smo vam pomogli koliko smo mogli. Što je indirektno i Putin poručio Ukrajincima, ne budite budale, jer ćete samo izginuti, a ništa nećete postići. To je moje mišljenje. Znači, nećete postići ništa. Mislim da će se to sve na kraju malo smiriti, a za to vrijeme se iza kulisa vjerovatno rade planovi za sasvim nešto drugo. Toliko o tome. Treća stvar je, inače sam danas neki cijeli nervozan, onda me još izbacilo iz takta ovako par pametnjakovića sa svojim komentarima koji su se ticale referenduma, Mosta, politike, uopće Hrvatske. Stavio sam 2 videa jučer, znači od Raspudića, jer mi je onako fino i pristojno odgovorio, pošto ja sad moram paziti 50 dana šta pričam tamo da ne dobijem još neke kazne, jer sam na granici. Tako da ću i ovaj video objaviti na ovom drugom kanalu. Pa mi se onako učinilo prikladno i stavio sam čovjeka, dobro je i pričao, kao što je jedan rekao, ko u školi. Odgovorio im je fino i onda se javi neki pametnjaković i kaže kako oni skupljaju poene, kako oni nas navlače, kako oni nas ovo, kako oni nas ono. Da se razumijemo odmah. Jebe me se za Most, za Domovinski pokret, za HDZ, za SDP, za Možemo, ne možemo, Pupovca, koliko god ima tih stranaka. Znam da ni jedna od tih koje sam god nabrojao neće napraviti nešto dobro za mene ili za građane ove države. Uvjeren sam, jer je to politika i oni imaju svoj cilj, a to je da njima bude šta bolje, a nama kako bude. I zapamtite, to će vam biti, nema veze kako se zove stranka, nema veze koji ljudi budu tamo. Znači, ja Most i ne smatram nekom strankom, znači cijenim tamo 2-3 čovjeka, znači Bulja, pošto ga poznajem i znam da je poštenjačina, a on uopće nije ni političar, a ove druge cijenim možda neke zbog toga što su pametni, imaju dobru retoriku, a većinu njih ne doživljavam ozbiljno i ne bi im nikad povjerio nešto da mi sačuvaju. Ali kažem, kad neko skupi 400.000 glasova, znači ne izašli mi na referendum, glasali protiv, za, nebitna stvar, rekao sam to 1000 puta, nebitna stvar, ne radi se uopće o izlasku. I onda on kaže, sad ćete vi samo time postići da se mijenja Ustav. Pa šta je Ustav? Šta Ustav predstavlja? Šta hrvatski Ustav predstavlja? Ništa. Mrtvo slovo na papiru. Pa taj Ustav gazi se po njemu kako ko stigne. Pa šta vam je koristio Ustav? Je li vas Ustav nešto zaštitio sad u ovom proteklom vremenu? Pa je li vam stožer donosio protuustavne mjere? Je li vam gazio vaša ljudska prava? Šta se desilo? Ništa. Šta ste napravili? Ili šta smo napravili? Ništa. O čemu mi pričamo? I sad bi trebalo biti na vlakuša i ovi bi trebali skupljati poene na ovome bockanju djece zbog tog referenduma. Da izađemo na referendum. Ma kakve veze to ima? I kakve veze ima to, hoće li nešto stajati u Ustavu ili neće? Oni mogu Ustav sutra promijeniti. Digne se drug sova jedno jutro pijen i napiše novi Ustav. Isto ko što je napisao ovoga koji se može protumačiti ovako ili onako kako kome paše. Isto ko i zakoni 90% kod nas koji se mogu protumačiti ovako ili onako. Znači, nemojte biti naivni i nemojte nasjedati na takve gluposti, jer kažem, ako me išta može izbaciti iz takta, to su gluposti. Znači, gluposti i ja ih tako zovem preseravanje. Znači, to je nešto prestrašno. Kad čujem tako nešto, vi ste naivni, vi ste ovo. Svatko zna svoje, hoćeš izaći, nećeš izaći. Jel ti se to sviđa, ne sviđa? Radi ono što najbolje znaš. Ja svakome kažem, misli svojom glavom. Nemoj da ti ja
neku ideju naturam ili da ti ja nešto kažem šta ćeš ti napraviti. Napravi ono što ti misliš da je u redu. Ali nemoj mi, brate, pametovat okolo i nemoj mi govoriti to je zbog ovoga, zbog onoga, desit će se ovo i ono. Nema se šta desiti. Taj ustav je mrtvo slovo na papiru. Naš sabor je jedna smiješna ustanova. Jel to sve stoji? Pa je se to nešto promijenilo u zadnjih 30 godina? Nije. Hoće se promijeniti u narednih 10 godina? Neće. Onda o čemu mi pričamo? O skupljanju poena na bockanju djece zato što je Raspudić ovome odgovorio da je to sramotno ponašanje ove zamjenice Capinje. Znači mora sam sad tu odgovoriti, jer ima sam i više takvih objava koje sam usput pročitao, nisam stigao sve. Znači s čime se ljudi zamaraju? Da ovi hoće poene, pa naravno da hoće poene, pa oni su političari, svako hoće poene na nečemu. Naravno da hoće zaraditi poene na tome. Ali ja imam svoje mišljenje i vi imate svoje mišljenje i onaj treći ima svoje mišljenje. I ostaće pri tom mišljenju i neće dati svoj glas na sljedećim izborima Mostu, nego će dati ne znam koja stranka sve uopće Domovinskom pokretu ili neće dati Domovinskom pokretu, da će suverenistima ili neće suverenistima, da će HDZ-u. I gotova priča. Svatko ima pravo izbora, svatko zna šta mu je. Ali bez pametovanja. Bez pametovanja. Jer koliko ja vidim, u tom saboru nikad nikoga nema. Znači bude 10-15 ljudi, uvijek tamo ovi dežurni koji su ti par iz Mosta, 2 iz HDZ-a koji su kontra i bude nekih tamo ovih slučajnih koji su naišli, sjede malo i odu. Niko ništa ne priča, nema nikakve diskusije, osim eto kad dođe neko iz vlade i onda svako malo neko leti vanka i dobije zabranu govor. I onda se on meni poziva na ustav i mijenjat će se ustav i pazi šta će se desiti kad se promijeni ustav. Šta me ustav štiti? Jako me ustav zaštitio ove 2 godine. Strašno. Zaštitio je moje ljudska prava, zaštitio je prava svih vas. Malo morgen. Evo, ima sam potrebu reći da sam sit takvih gluposti i stvarno me iritiraju. Počeli su me polako iritirati ljudi koji jednostavno ne mogu uključiti svoj mozak i reći u redu. Oni neka pričaju šta hoće, ja ću raditi po svome, borit ću se za svoju djecu po svome, borim se cijeli život. Borim se cijeli život za sebe i za svoju obitelj i borit ću se dok budem živ. I to svaki čovjek mora tako raditi. A to šta će pričat neko iz Mosta, Domovinskog pokreta, iz HDZ-a, SDP-a ili ovog, ja mogu reći u redu je, čovjek priča dobro. Ili mogu reći nije u redu, to nije dobro. To je moje pravo, to svako ima pravo. Ali da bi ja nekoga nazivao naivnim ili da bi ja nekome savjetovao, vidi, idete tamo, glasajte za one ili ovi su u redu ili ovi skupljaju poene na ovome ili onome, ma koga briga. Ja znam da mi oni neće pomoći, nikad nisu mi pomogli do sad, ni oni prije, ni ovi sad, niti će mi ikad pomoći. Pomoću sam sebi. To je to. A što se tiče, odgovorio sam i još jednome koji me pitao za postotak Hrvata, evo odmah sada kažem mi smo jednostavno izgubili smo dosta toga. Izgubili smo u zadnjih 20-25 godina dosta toga što nas je jako ko narod vezalo i što nas je u neku ruku i kako da se izrazim, davalo nam taj štih neki. Znači evo vidite, ja sada idem u neki sukob. Pa ja ne bi imao povjerenja osobno u 50% ljudi koji stoje iza mene. Ako bi išli sa mnom, prvo bi bilo pitanje bi li uopće išli za mnom ili sa mnom. Ajde, možda pretjerujem sa 50%, ali kažem 35 do 40% sigurno. Tako da o čemu mi pričamo? Evo vidimo sad tamo u Kanadi ti ljudi. Pa ni u Kanadi nisu jedinstveni. Ima vjerovatno tu 2 milijuna ljudi koji je izašlo na ulicu, a opet ima 3 milijuna ljudi koji nije izašlo na ulicu. Svako ima svoje mišljenje. Svako je na jednoj strani. Ali ako i ti malo uključi mozak, onda zna da to nije u redu. Znači mi znamo svi da nije u redu da se djeca testiraju u školama. Znamo da to nije u redu, da je to maltretiranje djece, jer djeca, kažem, najmanje oboljevaju, imaju najmanji problem sa time. Mislim, sve skupa ovo nije u redu, ali kažem, to posebno nije u redu. Ali šta je? Rekli smo da je cilj bio na početku to i to je to. To svi znamo.
I sad treba nešto pametovat, raspudit, skuplja poene zbog toga. Ma vidi vraga. Zašto ne bi skuplja poene ako je političar? Zašto ne bi bilo ko? Neki dan sam slušao i Penau, čovjek je sad predsjednik Domovinskog pokreta, isto, volim ga poslušati, čovjek govori onako, djeluje mi narodski čovjek i govori onako baš kako osjeća i više mi se sviđa recimo od nekoga drugoga. Slušao sam i ovoga Mlinarića Čipu, čovjeka respektiram, bio je tamo gdje je bio. Znači svaka čast, vidim da je pošten. Znači da je ok, respektiram tako čovjeka po njegovoj osobnosti, njegovom govoru. Znam da je ok, imam tu procjenu. A to njegovu stranku, to me ne zanima. Ta stranka njegova, kako se ona zove i šta ona radi i kako skuplja poene, kažem, ne zanima me jer neću glasati sigurno za nju. Sigurno neću glasati za stranku ovu, onu, treću, petu ili šestu, jer ona ne postoji zbog mene, nego ona postoji samo zbog svog cilja i zbog cilja tih ljudi koji su tamo. Evo, toliko. Znači, volio bi da smo svi, ko ovi Kanađani što su sad izašli na ulicu, da smo jedinstveni u toj mjeri da se jednostavno možemo skupiti nas 100.000 ili 200.000 i da ne moram paziti na to šta ću reći, hoće me onaj do mene izdati, hoće mi onaj iza mene zabiti nož u leđa. Kad to postignemo, onda nam niko neće moći ništa i neće nas moći, da se tako izrazim, guziti ovih 30 godina ko što nas guze političari, lijevi, desni, srednji ili ne znam koji, neće nam se moći to dešavati. Ali ok, kažem, svatko ima svoje, svatko zna svoje i to je pravo izbora i ja to respektiram.